Moram da priznam da ne postoji, ja bih rekla, jedan jedini projekat i dogovor da u ovih poslednjih nekoliko meseci predsednik pokrajinske vlade i ministarstvo koje vodim i vlada Republike Srbije nismo nekako izvukli i pokrenuli. Nešto smo kao vlada Republike Srbije pre nego što je formirana nova pokrajinska vlada izvlačili mi sami i same vlade Republike Srbije. Podsjetiću vas i na Žeželjev most i probleme, Ipsilon krak i tako dalje, a sada druge stvari radimo zajedno. Dakle, naša saradnja je dobra, negde, da se niko ne naljuti, rekla bih da je dobitna kombinacija saradnja pokrajinske vlade i Ministarstva saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture. Najviše je posla praktično u infrastrukturi i svima nam je potrebna. Mi ćemo u narednom periodu, narednih, ja pretpostavljam, već desetak dana potpisati sigurno protokol koji je vezan za naše poslove, odnosno naše aktivnosti u realizaciji projekta brze saobraćajnice Novi Sad, Zrenjanin, Zrenjanin, Borča, odnosno Beograd. Nije jeftina projektno-tehnička dokumentacija, gotovo procena da je negde oko 3,5 miliona evra. Ono što je gospodin Mirović zaboravio kaže, pokrajinska vlada je spremna da svakako delom učestvuje u finansiranju, kao što i Ministarstvo saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, i krenut ćemo u taj proces koji je vrlo važan. Fruškogorski koridor, o kojem se mnogo više pričalo prethodnih deseta godina, mi zaista danas možemo da kažemo da na delu, dakle, jednog dela Fruškogorskog koridora gde je završena dokumentacija, kreće se sa eksproprijacijom i mi možemo da govorimo o mogućnosti bržoj da negde radovi mogu da počnu možda već, nadamo se, negde početkom 2018. godine, da ne bude sad da govorim rokove pa da nešto ne bude kako treba posle, ali radimo zajedno i mislim da je to najvažnije. Razgovarali smo naravno i o železničkom saobraćaju. Podatak koji ja nisam znala, najveći procenat prevezenih putnika koje prevozi Srbija voz, 85%, nalazi se upravo na teritoriji Vojvodine. Prema tome, to je saobraćaj koje mi posebno pridajemo važnost, hoćemo maksimalno da pomognemo, ubrzamo, zbog toga su svi novi vozovi ili većina, ne svi, ali većina novih vozova i lokomotiva upravo se nalaze na teritoriji Vojvodine. Razgovarali smo naravno i o građevinarstvu i sve što smo govorili i razgovarali naći će se naravno u jednom zapisniku koji ćemo mi zajedno pratiti i ja nemam ništa protiv ako se predsednik pokrajinske vlade slaže, da to može da bude potpuno javni dokument, jer to su zaista projekti koji su važni za sve građane Vojvodine i same Srbije. Tako da vama pre svega hvala na saradnji. Za mesec dana sada ćemo ponovo vidjeti dokle smo došli. Čak i ove stvari kojima nismo potpuno zadovoljni, sigurni smo da možemo da ih ubrzamo.